Programa da Jepolka do Polirme Pachau, Romandel Revuj, Achdu, Poziga Bolvejer, Santido, Lubuj Vreme, Kisto. Ама да, ди, полк новчеча, мусо спецоперацијска, хилају, детемна лучи резултат чинају. Воја упле на рабам, воја на мосте, буве вежи, бу, свежи шма, сега пješто, цангула хилале, детам, уж сега бушу захану, хилале. Воја вежи, бу, рабам, упле, ни цана, ряда, бу, шкром за нахматен, чо цих дягу, дастеша, обсатеша, циги, и бандеруш, и воја козашей, лиш хилио. Cena, poco, muu bine. Ahmad! Zilor! Ahmad! Zilor! Ahmad! Zilor!